gradski poslovi, što smo grad prirodi, a ne neki drugačiji ljudski poslovi. Poređenje poslovnika o radu naše sa poslovnicima modernog poslovnika o radu ne stvara dobre uslove za rad ove skupštine. Dobri uslovi za rad ove skupštine su, ako pozicija može da radi ovaj posao, pozicija interesuje, nisu interesuje dajma. I zato mislim da je potrebno raditi poslovnik koji će biti dobar i za vas i za opoziciju. Prvo, stavljam na glasanje, koje je da? Jedan. Članina na pet posebnih tačaka za svako objavljiv proizveće, a ostale tačke da se pomere odno tome. Stavljeno je glasanje, ko je za? Dva za, konstruktiv za. Ja ću samo par reći oko onoga što čini mi se da najviše da se uvalim, to su investicije za etnike za radnište. Predviđeno je zadnje izgradnje vodovodne mreže. Ja ne bih mnogo detaljisao, da je zarad javnosti da kažemo da je za nas uspešna godina, jedno od najuspešnijih, da smo na osnovu tih parametara i podataka kreirali ovaj program za 2017. godinu, na osnovu potreba koje su se iskazale, koje su predstavljali građani, iskazali u ovoj godini, pa smo gledali da... Posle dugog vremena kao vršilac dužnosti direktora da predstavim program poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot u 2017. godini. Pred vama se nalazi taj program, on je kao sadržaj specifičan iz razloga što posle dužeg vremena program nije usvajan i neke stvari su dodatno elaborirane da bi vi kao odbornici donali adekvatnu odluku za davanje saglasnosti na program poslovanja za 2017. godini. Predloženi program je usvojen od strane... Povećana cena. Ako znamo da im plate nisu povećavane dve ili tri godine, već imaju smanjenje zarada, onda zaista treba u takvoj situaciji, uzeći sve ovo što sam rekao u obzir, čestitati javnim preduzećima u Pirotu. Naravno da ima nekih problema, naravno da može bolje, možda da radi dobro ili su najkvalitetniji, ali izvolite nešto predložite konkretno, da paušalno da pričamo i stalno paušalno pričamo. Ako imate na umu investicije koje se finansiraju iz redovnog poslovanja, a ne iz subvencija ili ponekad iz subvencije lokalne samouprave kada su investicije prevelike, a investicije na nivou javnih preduzeća su nekih 50-60 miliona dinara, čak u toplani ako uzmete povraćaj KFE-u ili do 80 miliona dinara, uz ove napred navedene parametre, to je još jedan dokaz da javnih preduzeća u Pirotu dobro radi. Pa šta bi vi diskutovali, živo me zanima da smo u Kragujevcu ili Nišu? Sa predlogom koje smo na početku Moldova rekli, gradskog veća, kao sugestiju. Ko je za? Tridesetijedan za, protiv. Nema uzdržan, nema konstruktiv, da su programi, ja bih sugestiju dali, neko želi da se obrati. Nema. Stavljam na glasanje koje je za. 30 za, protiv. Nema podržani. Nema, konstatujem da je tačka usvojena. Sljedeća tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga komisije za dozvolu gradskog priznanja zaslužnih građana na glasanje preko. Ovo je dobio materijal koje je za. 30 za, protiv. Nema podržani. Nema, da je predlog prihvaćen.